That's what we're selling. S njima ja uvijek, ovo? Brat. Najava dana, subot, 7. maj. Viško je insistirao da dođemo na ovog stadiona koji ste vidjeli iza. Niste ga vidjeli, evo sad ću ga vidjeti. Misliš ovo gradilište iza? Pa gradilište, da. Santiago Bernabeu se renovira, tako da ne vredi da prilazimo sada, da slikamo, ne vidi se ništa realno. I shopping je... bedan. Pa stvarno je, mislim, s obzirom na ono, znači glavni shop, centralni shop koji radi. Na nome kluba, nula. Ali sa cenama su... cenama su top. Da. Najjači šor na svijetu. Pa... i Koli i ja smo odlučili da navijamo za Atletico. Idemo posle tamo. A neki manji klub, treća liga. Dobro, Kole kad uđe očekuje cene ko u mladom radniku, znaš, ono, šopta, znaš, pa onda ga... molim te, uzmi dres, samo ga nosi u ulicu. Da, pijemo kafice, jakve, kon gas i ova, bez gas. Naturale. Naturale. I lagano se spremamo da odemo ka... ka Hamagiki, danas polufinala. Muško, ovaj, žensko finale. Nole Alcaraz, pa Pegu Ošaber, od 18.30, pa ono 21, Cicipa se zvera. Šta su juče uradili? To je onako malo čudno. Šta, ko? Pa zvera, pre svega. Znaš, kako je igrao, mnogo čudni tobogan toku meča. Šta će danas bude protiv Cicipa? Sa Cicipa si bio konstantniji. Neko aj krenuo tog drugog, pa ćemo se na ovo prvo vratimo interesantnije. Pa dobro, i ne moramo, zato što će već biti odigrana polufinala kada ljudi budu gledali, malo će biti bajato, znaš, tako da... pričaj nešto drugo, nešto interesantnije. Interesantnije? Linija metroa, plava desetka. Dobar metro, onako malo puniji i prljaviji, u odnosu na onaj koji ide ka Kahamatiki, jer je ovo na drugom kraju grada. Ali eto, stigao smo bezbedno. Nismo se mnogo zgužvali. Okej, imali smo muziku? Muza je bila top, bro. Ja mislim, neki su Majanci, neki Inke, neki došli. A stvarno su oni... te fizionomije ljudi. Ne znam ništa o tome, ali ne, ne znam. Tražio Koli Džeja, bro. Traba. Stvarno, bez incidenata ovde, uopšte ništa nije bilo... a ništa. Osim eksplozije gasa u centru Madrida, jutros, videli na vestima. Znaš što je bilo? Bilo je kad Kole skače da spase kameru koja pada. Da. Kamera pada ljudima i Kole skače i zadržava kameru. I to niko ne vidi. I Kole onako drže tu kameru. A kamera je skupa. Kamera je preskupa. I to niko ne vidi, niko ne reaguje. I Kole vrati. I za to Neda nije dobio aplauz i standing ovations. Nego sam ga ja naduvao, pošto sam izgazio. Tako da... sad ni hvala, jedno bledo. Ništa. Tako da to, u toj epizodi smo vidjeli u stvari onako sudbinu jedne zemlje, znaš, koja... Da. I kada odluči da bude dobra, to niko ne vidi, ništa. Samo bude još... to je nezapaženo, još ne. Ali zato ta isti lik, sad nastavak priče ide, pošto dunuo vetar i sruši jedan papirić sa stolice. Taj isti lik je pokupio papirić, dao kolegi i to se videlo i to je bio haos i kako je on divan i bravo i sve. I Kole onako ostao tužan, to je rekao, treba da pustimo u kameru da padnemo i se razvali. Baš mi je koji... sa stativa da je gurno namerno. Tako da, ono, usud, sudbina. Da. Što kaže Viško to voli da kaže, te tvoje analogije su jako dobre. Zamisli jednog Peru kralja da je glumio Americi, kakav Robert De Niro, tako da si. Al Pacino, ja mislim. Znači, tako nam i kako nam. Da. Dobro, malo smo usporeni danas, što se može vidjeti, ali
Idemo posle u Kaha Magiku, pa ćemo tamo malo da pričamo i stvarno nešto. Što vreme dva smo stigli kući hotel, U dva smo stigli. O, da. Malo pre, da, eto, dok smo legendi. Dobro, urbana legenda kaže da je bilo i pola tri, ajde sad, ali, znaš, recimo neki. Da smo se vratili iz provoda. Iz provoda smo se vratili. I kad smo ušli u hotel, uradili smo šta? Grebali smo one sečke koje Kole juče kupio. I? E, našli smo nešto. Da smo dobili nešto? Da imamo dva ista broja, što znaš, mislim da je to zamena, bar zamena. Na tri srećke je 84 simbola. Nevjerovatno. Dva ista broja. Pazi, tri idiota u dva ujutru grebu u hotelu. A za malo uzmemo i srećke ovde. Prave. Nove. A. Prave srećke, ove, stare, kao i stare Jugoslavije. Tombola, jeste, tombola. Jeste, jeste. Prodaje, prodaje na ulazu. Dekice, ja. Gol u Žikinoj dinastije Čikamige. Ne, pa ako to, se to, sećate, to. Mila Srdoći, yes, nije, yes, tako, yes. Lombio Čikamige. To je taj, profil, jel? Došli. Pa viš? Ajde, da ste zadržali više. Da. Da. Idemo da kupimo svečke. Ajde. Ćao. Znači, let's go Brandon, ovo. Vreme je da upoznate ljude koji nam Brandon donose... Walsh. Koji nam donose... Brandon Walsh. Sećaš, znaš ko je Brandon Walsh? Znaš ko je Brandon Walsh? Ako misliš na onog što je pobedio... Ne, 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 ne. Ti bio nekad mali, si bio nekad klinac. Ikada, u 19. veku, šta da? Šta deša? Beverly Hills, bre, evo te, najbolja serija 90-ih. 9, 8, 5, 9, 0, 2, 1, 0. Je, pamti, ti si baš fan bi, a? Ne, nisam nego brojeve, pamtim... Ne, sa brojevima imam problem, patologija neko pitanje. Da. To nego. Stvarno nisam pratio. Izvinjavam se. Nego, Milice i Vladimire. Recite. Eto, ušli ste nam u vlog. A zašto ste morali u Madrid da dođete da bi ušli u vlog? U čemu je fora? Ide pizza ovde. Sad će. To pojeli ste. Da se i u planu otvaranja neke ekspoziture u Madridu. To nekad se ne zna, da. Prvo ćemo Prvo Beč, a? Još što ste mi se postidili. Nemamo tu naviku, da. Dobro, nema veze, pizza vam je strava, sve što nam donosite ispred nas da jedemo posle podcasta je strava, tako da... Hvala. Vam je oprošteno ti ovo elementarno nepoznavanje američke, tineđke kinematografije. A ste, sad bez zezanja, kakva je klopa ovdje? Šta ste se jeli? Jeste zadovoljni? Pa nismo nešto specijalno. Pa bilo nije bilo sve već loše, ono. Pa je bilo super, da. A šta ste jeli? Pa ti da. Neki tapase. Tapase njihove, klasično. Ne, oni imaju fantastičnu hranu. Ja mislim da oni imaju najbolji odnos celi koji. Jeste, mi smo vrlo zadovoljni. Da. Apsolutno. Da. Imaju hamon, odlično, da. Muzeum de hamon, kako se zove. Jeste bili u muzeju šunke? Da, da. A, pa imate ima ih nekoliko, da. I tu nisam bio još. Da, to je jako zanimljivo. Kao se deli ovi... Za džabe. Kao u svakom muzeju, jel? Ne, mi u muzeje kao novinari imamo ono komplimentari u formu. Okej, da. Ne, ali stvarno je džabe. Momo, Tate, sad ćemo klopa. Šta, klopa? Pa daj, zabiriš tamo. Mislim, ja sad ne znam, prošli put kad smo bili, to su bili ono nešto sandviče po euro, dva, tri, tako da. Al Mercator, na to treba da se ide tamo, što vam obavno se to da ide. Možete odbirati klopu. Klop od Mercat? Da. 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 Prana. Imaju veće ove maslinke nego ove. Jabuke. Sad ne možemo pokažemo. Ne možemo, pošto Vladimir poje sve. Da, da. Dači. Ajš. Smo malo na terenu, da vidimo kako to izgleda. Mislim da ove dame ispred mene poznajete. Navratila ova desno. I Ana Belkovic levo. Thank you.
34. Tišina. Pas na meč lob. Dobro, ajmo dalje. Mislili ste da je gotovo? Ne, polako. Thank you.
Ja nisam bio sed pre ovog gema. Ko ja? Sluške sam, pa da. Ja sam, naravno. Pa mi sad piše na majici ono što ne treba da piše, a? Povrnut. Ne bi trebalo nositi više tu majicu. Pa dobro, nosi mi kad je porez. Ja sam znao da je porez. Drugari, ovo je kraj za ovog vloga, ovo je kraj ovog vloga. Ja sam mrtav, majke mi, tri počuke, ovo je bila agonija. Inače, vlog je kraći zbog nekih tehničkih razloga, nema veze, može se sutra biti. Ali ajde Danje, reci nešto pametno, ti si u programu za 2 minuta, pa za minutu, kaži nešto pametno. Pa nema šta pametno. Šta kaže Alcaraz? 4-4-0-3. Šta kaže Alcaraz? E, super je mali. Dobro. Super mali, došli, ispričali smo se, onako nasmeja, naravno kako da ne bude, ali je vrlo prijetan i pristupačan i pogrešili smo što smo rekli da prave od njega prerano zvezdu, mali ostao potpuno normalan, bar za sada što kaže Kole još uvek. Eto, to je onako utisak, svaka čast igra ko zmaj. Nole je onaj forehand na 0.30 na 4.4 i smesti u mrežu, da je to otišlo 0.40, sve drugačije, ali bože moj, bilo, to je, znaš, tih momenta je bilo, koliko ćeš uvečno. Ključno. Ništa, završavamo lagano, onako imate malo atmosfere sa terena, to je zanimljivo. Da, ajde, žene rade, žene igraju, izgrotla. Ti radiš, izgrotla, ajde, da. Ajde, čao. Ajde, radi ti malo, Kostiću, čao. Ja ne znam šta da kažem, ajde za kraj ovog vloga danas, ovo je danas bilo nešto... Ja ne mogu da verujem otprilike šta sam gledao. Previše glasno. Alcaraz je, mislim, prešao igricu sa drop shotovima, to više nije normalno ono što radi u drugom setu. I uopšte sve to što radi, dečko je čudovište. I definitivno samo ostaje pitanje, dakle, da li će moći glava da mu izdrži to što se dešava. Deluje da hoće, deluje da može. Što se Novaka tiče, veliko ohrabrenje. Znači, ako smo se pitali da li će moći da izdrži fizički, može. Ne da može, nego
tri i po sata igrao. Maltene je najluđe poena ostavio za kraj, tako da je snaga tu i to je velika stvar sada pred Rim i pred Roland Garros. Tako da je zaista, sam sada mnogo veći optimista posle Madrida, bez obzira na ovaj poraz, nego što sam bio kada sam došao ovdje. Moram ovako da završimo, jer ja više ne znam gde sam. Ja ću sada popijem 7 kafetina i popit ću možda još nešto, ali pre svega moram da jedem, jer ne znam više da odram, verujte mi. Kažem, postoje razlozi zašto će vlogovi biti kraći malo danas i sutra, ali šta da radimo, izvinite. Vidimo se ponovo sutra, svakako da onako finiširamo sa Madridom. Ćao!